Ministar je najavio smene zbog ovako velikog propusta i dodao da su ovakve situacije dodatni motiv da se što pre pređe na elektronski sistem polaganja. Policija trenutno istragu radi i ustanovit ćemo znači, tačno gde su otvarane te vrećice i to neće moći niko da dokaže da nije tako. Odgovornost će snositi vratno možda načelnik neke uprave, direktor svakako, a onda će on morati da vidi ko je bio u kontaktu sa testom. Pošto to je sve vrlo rigorozno predviđeno, dve godine smo uspeli da sačuvamo red, znači prosto je i ova godina kao i svaka naredna rizična. 2021. godine to će biti zaista isključivo samo na dugme. Osmaci će znanje iz matematike proveriti u četvrtak za kada je zakazano novo polaganje. Nije me poremetilo jer sam se ja spremala za danas, tako da znanje ostaje za četvrtak. Možda je malo bolje jer imamo još vremena da se pripremimo, pošto je test iz matematike uvek najteži. Nekako sam donekle srećna zato što imamo više prilike da učimo i možemo nekako da izvučemo bolje ocene, to jest bodove. Nisam primetio neke reakcije, neke koje bi mogao da kažem da li je tako ili ovako, ali nije bilo nešto razočaranosti, nisam video. Tako da sve će se odvijati prema rasporedu, samo što se znači matematika pomera za četvrtak. Grupa maturanata beogradskih škola okupila se ispred zgrade ministarstva kako bi izrazili svoje nezadovoljstvo što im je test iz matematike odložen. Osmaci će kombinovani test polagati sutra kako je i planirano zato što su fotografije koje su se pojavile na društvenim mrežama tog testa lažne. Saopšteno je iz Ministarstva prosvete, a pomoćnica ministra prosvete Vesna Nedeljković izjavila je da je sa testom iz maternjeg jezika koji su osmaci polagali juče sve u redu.